Ćao svima! Dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture i dobrodošli u još jedan novi video. Danas pravimo čupavce po bakinom receptu, a koliko je ovaj recept star pokazat ću vam tako što ću vam ubaciti sliku ovog njenog recepta u ovom videu da vidite kako je otkucan na pisaćoj mašini i koliko je požuteo, tako da samim tim ovom garantuje rezultat da su ovi čupavci tradicionalni i savršenog ukusa. Pa ajmo sada i da pređemo na sastojke. I od sastojaka za njih potrebna su nam 2 jajeta, cela. Zatim, baka kaže 250 grama šećera, ali ja ovde imam 100 grama šećera, malo smo smanjili samo količinu šećera. 250 grama brašna. Imamo 2 decilitra mleka, 1 prašak za pecivo i 50 grama putera ili 100 ml ulja. Ja sam se ovog puta odlučila za 100 ml ulja iz razloga da se nadam da će im ulje dati mnogo veću sočnost nego puter, a onda će nam za preliv trebati 200 grama putera, 100 ml mleka, ovoga puta tačno po meri 250 grama šećera i 100 grama čokolade. S tim da ja ovde imam pola mlečne, a pola tamne crne čokolade kako bi napravili taj balans. I također nam treba 200 grama kokosovog brašna. Pa ajmo sada i da pređemo na pripremu. I jako bitna stvar kod ovih čupavaca je da se ništa ne čeka, da se sve jako brzo sprema i da gotov kolač imate jako brzo na stolu. Stavljamo jaja i stavljamo šećer. Sada ćemo sve to dobro da umutimo. Kada nam je smesa ovako umućena, dodat ćemo joj ulje, a zatim i mleko. Na kraju ćemo samo dodati brašno i prašak za pecivo. Evo, smesa nam je ovakva. I rednu smo odmah zagreli, a sada uzimamo papir za pečenje. Inače, ova vatroslana činija ili neka tepsija nam je dimenzija 18 puta 28. Tako da uzimamo ovaj papir za pečenje, samo ćemo ga pokvasiti kako bi mnogo lakše izvadili kasnije naše čupavce. I sada nakvašen papir za pečenje se mnogo lakše oblikuje. Pa ćemo ga ovako lepo staviti po dnu. A zatim ćemo i izliti ovu smesu. Znači, redno smo na samom početku, pre nego što smo počeli da mutimo, uključili i zagreli smo je na 200 stepeni, ali evo da napomenem, u zavisnosti od toga kakva je jačina vaše rerne, vi ih pecite na 180 do 200 stepeni oko 20 minuta. Morate sami da proveravate u međuvremenu kako se peku, kako ne. I oni sada idu u rernu nekih 20 minuta. I dok su vam čupavci u rerni, mi ćemo sada da skuvamo ovaj sos u koji ćemo uvaljati ove naše čupavce. Znači, stavljamo ovih 250 grama šećera, zatim puter, čokoladu i mleko. Sve ćemo to dobro da otopimo. Smesa za kada se potapaju čupavci ne treba da bude totalno vrela, ali treba da bude vruća. Tako da ovo je idealan trenutak da skuvamo i dok se oni ispeku, ona će biti savršene temperature i onda zatim možemo da ih potapamo i valjamo u kokos.
nam se puter otopio, ovo je sve lepo prokuvalo. Nekih možda 7-8 minuta kuvanja i naravno dok su se sve granule šećera otopile. Eto, to je bitno. Bitno je da se puter otopi i da se šećer isto rastopi. Gasimo i sada ga ostavljamo sa strane i čekamo da nam se ispeku čupavci. Evo ga. Kako znamo da li nam je biskvit pečen? Tako što ga probodemo čačkalicom i ako nema ništa, znači da je pečen. A ja ću taman iskoristiti priliku da ga malo više izbockam kako bi ovaj sos što više upio. I najlakši način zbog čega smo ga ovako pekli je da ga tako lako i izvadimo. I evo ga, samo ćemo ga okrenuti naopačke i skidamo papir i samo ćemo ga vrlo blago prohladiti i onda ga sečemo. I sada kada je dovoljno toplo, a opet možemo da baratamo sa njim, samo ćemo skloniti ove ivice. Pokazat ću vam na kraju šta ćemo uraditi sa ovim krajevima. I sada ćemo ih sve preseći na zalogajčiće. I evo ga, kad smo ih isekli, sada ćemo svaki da uvaljamo u ovaj sos, onako da se dobro napije sosa. Čak možemo i po nekoliko u isto vreme da ubacimo, jer želimo da oni budu sočni. I onda ih ovako okrećemo. A zatim i vadimo na kokos. Oni će sami uzeti sosa onoliko koliko im je potrebno. I zatim ih prebacujemo na tanjer. I tako dok ne umočimo sve naše kolačiće. I evo, došao je trenutak da ih probamo. Pogledajte kako su samo lepi. Ajmo sada da vidimo kakav im je presek. Ukoliko ste ljubitelj kokosa, ovo je nešto najlepše, najsočnije što možete da probate. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru da li ste vi ljubitelj
kokosa i da li ste vi ljubitelj ovako pravih sočnih čupavaca. Ljubim vas puno, ćao!